početak nove sezone, Kulturni centar Čukarica pripremio je brojne programe kako bi mlađi i stariji Čukaričani kvalitetno proveli svoje slobodno vreme. Na programu su engleski i italijanski jezik, studio crtanja i slikanja za decu i odrasle, klasični balet za decu, rekreativni balet za odrasle, džez balet, dramski studio, muzikaonica, školica sporta i još mnogo, mnogo toga. U toku je upis u rekreativne i edukativne radionice, a šta se to tek očekuje u bogatoj jesenjoj sezoni koja je pred njima, reći će nam Marina Petrović iz Kulturnog centra Čukarica. Gospođo Petrović, dobar dan, dobrodošli i hvala što govorite za emisiju Popodne. Dobar dan, hvala vama što ste me pozvali da dođem ovde i da prosto ispričam jednu slatku i lepu priču o radu Kulturnog centra Čukarica. I evo, kao što smo čuli u najavi, od toga ćemo i početi. U toku je upis u vaše radionice. Ko sve i kako može da se prijavi i da kvalitetno provede svoje slobodno vreme? Moram da kažem da Kulturni centar Čukarica već godinama osluškuje potrebe svojih sugrađana i u skladu sa tim potrebama trudi se da iskreira kulturne sadržaje. Tako da, pored kulturnih sadržaja kao što su muzički likovni program, pozorište i tako dalje, mi imamo i te rekreativne, umetničke i edukativne programe za decu, mlade, ali i one malo starije koji u stvari rade u tim programima u okviru Univerziteta za treće doba. Ističem ovo zato što je stvarno retkost. Iako je značajno. Naravno, iako je značajno zato što odlaskom u penziju se ne završava prosto život, nego tek počinje i tu naši stariji sugrađani sve ono što su želeli dok su bili mlađe, nisu imali vremena da ostvare, pokušavaju da ostvare i kod nas u Kulturnom centru. Tako da, počeću od njih. Imamo u okviru Univerziteta za treće dobe imamo studio crtanja i slikanja. Jako je posećen i moram da kažem da su oni najredovniji. Valjda imaju vremena, pa prosto ne izostaju. Tačno, tako, ne izostaju. Sa njima radi akademski slikar, tako da imaju stručni nadzor, stručne savete. Oni su jako zainteresovani i mogu da vam kažem da su njihove slike jako lepe. Mi, inače, kao ustanova kulture, svake godine organizujemo njihovu kolektivnu izložbu, tako da ne samo oni, nego i svi drugi građani mogu da dođu i da vide kako oni to rade tokom godine i kako slikaju. Mislim, blizu su profesionalcima, iskreno da vam kažem. To je što se tiče starih, za starije imamo i još rekreativni program Tai Chi, kao i jogu i informatičku obuku. To je takođe u današnje vreme jako važno. Pa znate šta, u principu mnogi imaju negde svoje najmilije u inostranstvu, prosto žele da komuniciraju sa njima. To je najlakši vid komunikacije, tako da se oni prilagođavaju, a mi smo tu da im pomognemo da što bolje savladaju tu konekciju, odnosno informatičku obuku. Zatim, posle njih imamo za najmlađe, imamo klasičan, kao što ste naveli, klasičan balet, ali ono što je zanimljivo i što je interesantno za klasičan balet jeste da mi više od 40 godina imamo rekreativni klasičan balet na Čukarici. Postojimo 60, ovo nam je 61. godina kako postoji Kulturni centar, znači 40 godina u kontinuitetu negujemo taj program i mnoge devojčice, sada već možda žene i devojke, su stasale u toj školi i naučili neke prve baletske korake, ali i način kako da se pravilno drže, kako da graciozno hodaju. Tako da sad, recimo, njihove mame koje su nekad išle, dovode svoju decu. Tako da, eto, to je zanimljivost. Pored klasičnog, rekli ste, džez balet, tu je i studio glume koji je izuzetno posećen. Opet crtanje i slikanje za decu, koji je isto tako... Mislim, svi naši sadržaje su stvarno prilično posećeni. Tu je i igraonica za pravilan razvoj dece, gde se kroz pokret i kroz određene fizičke aktivnosti naši instruktori trude da prosto usmere decu na to da je jako bitno vežbati još od ranog detinjstva, a onda je kasnije kad postane malo stariji sve onda lakše steknu i te neke navike, tako da nije problem da se posle i lakše opredele za neki sport, a osim toga i pobrinu se na vreme o svom držanju, kičmenom stubu i mišićnoj masi i tako dalje.
Tako da, što se tiče tih sadržaja, sami ste rekli, upis je u toku, počinje nova sezona, znači svi zainteresovani mogu da dođu u kulturni centar, da se raspitaju ukoliko su u blizini, a ukoliko nisu baš blizu, mogu da pozovu kulturni centar, informacije, koleginice koje tu rade jako su ljubazne i daće im sve bitne informacije za program koji ih interesuje. Jesu, ja to mogu da potvrdim. Jel tako? Apsolutno, da. Telefon je 3552678, tako da, kažem, mogu da odu na naš sajt, društvene mreže, da pogledaju šta to mi konkretno nudimo, detaljnije da se informišu o svakom našem programu i da dođu, naravno, čekamo ih. E, super. Ono o čemu želim takođe da pričamo je jedna čuvena manifestacija koja se održava ove godine 27. put po redu. U pitanju je jesen na Čukarici. Jeste. To je jedna tradicionalna manifestacija koja je poznata ne samo na Čukarici i u Beogradu, nego i šire, zato što smo imali goste iz regiona tokom tih 27 godina. Zastupljeni su različiti žanrovi, od klasične do prosto izvorne etno muzike. Tako da smo i za ovu godinu, 27. priredili jedan bogat sadržaj. Biće pet koncerata i moram da naglasim da su svi koncerti besplatni. Znači, ulaz je slobodan. Tako da mogu da dođu, da rezervišu kartu na vreme i da odgledaju neki. Evo, ja ću reći da ove godine ovu manifestaciju otvara Collegium Musicum, hor Collegium Musicum. Drugi dan, utorak, je koncert Žarka Dančua i sa tamburašima. Treći dan nam je u gostima Filip Žmaher, koga jedno vreme nije bilo, ali svi oni koji prate rock and roll znaju ko je Filip Žmaher, tako da će biti to jedno sjajno rock veče. Nakon njega imamo Tanju Banjanin, koncert u četvrtak. Ona će imati koncert. Nadam se da mnogi vole. Mi je u kulturnom centru jako volimo, tako da pretpostavljam da ima veliki broj pratilaca i simpatizera, tako da eto, pozivamo da dođu na njen koncert. I po tradiciji zadnje veče, odnosno muzičke susrete, zatvara muzička škola Vatroslav Lisinski sa koncertom Muzika mladosti, gde je prosto, pošto ta škola inače je na Banovom brdu, i deca koja su tokom prethodne godine nagrađivana na različitim manifestacijama, imaju priliku da na sceni pokažu šta je to što oni rade i zbog čega su oni bili nagrađivani tokom godine. Uzimate ove godine učešće i na danima evropske baštine? Naravno, svake godine, pretpostavljam kao većina ustanova kulture u Srbiji, i mi učestvujemo na manifestaciji Dani evropske baštine. Ove godine smo pripremili tri interesantna događaja. Prvi je 22. septembra u dvorištu Zavičajnog muzeja u Žarkovu. Biće projekcija filma, dokumentarnog filma, Putevima čukaričkog nasleđa. Film je snimljen pre dve godine uz podršku Sekretarijata za kulturu grada Beograda i prosto smo na taj način želeli da to bogato kulturno nasleđe kojim raspolaže ova opština, opština Čukarica, izađe na videlo dana, odnosno da kroz film pokažemo mladima šta je to što smo nasledili i što treba da čuvamo od naših predaka. Evo, na brojaću, tu je priča o šećerani, tu je priča o prvom sportskom objektu, a to je hipodromu, a onda priča o prvoj svetovnoj školi Karađorđe u Ostružnici. To je prvi deo filma. Sada tražimo sredstva i tražimo sponzore za drugi deo filma. Naravno, nismo uspeli kompletno kulturno nasleđe da stavimo u tih 35 minuta. Tako da planiramo da snimimo još jedan deo filma.
i pozivam naravno zainteresovane da dođu i da pogledaju kako smo mi to uradili. E pa držimo palčeve za taj drugi deo filma. A preostaje nam, još ja moram još nešto da kažem, preostaje nam znači još izložba tu oko nas na Čukarici u okviru Dana evropske baštine autora Milivoja Miše Rupića. I ono što je meni onako jako interesantno jeste omladinski festival Guslara. Omladinski, pazite, obično gusle vezujemo za starije ljude, tako, starije, tako. Ovoga puta su u pitanju mladi ljudi. 23. septembra u 20 časova, svi koji su, ne, od 17.30 pa dokle bude trajalo, mogu da prisustvuju ovom neobičnom festivalu i da oni koji vole ovaj tradicionalni instrument dođu da ga čuju, jer pretpostavljam da imaju retko priliku da čuju. Ja sam u najavi rekla bogat program, ali evo mi ne možemo da postignemo da ispričamo sve što vas očekuje. Nakon Manakovog leta stiže Manak u gostima. Tačno, tačno tako. Manak u gostima će biti, ja kažem, septembar mesec nam je onako u znaku muzike. Tako da pre manifestacije Jesen na Čukarici koja počinje 25. Već 13. od 13. imamo manifestaciju Manak u gostima. Tako da počinjemo sa Marijanom Radosavljević i britanska klasična promenada, tako se zove koncert. Inače ona je sopran i svi oni koji vole tu vrstu muzike dobrodošli su. Zatim drugi koncert koji je 14. jeste zagrljeni koncert i gost nam je Franjo Lasić. Treći koncert romantika. Je... Romantika. Naravno. Verujem da će dame da pohrle i da će doći na ovaj zanimljiv koncert. Treći dan ove manifestacije jeste koncert Hora Makedonijum. I u subotu imamo dečiju scenu, imamo predstavu Petar Pan. E sad u nedelju, iskreno da vam kažem, pošto imamo toliko sadržaja, zaboravili sam, ali imamo predstavu za odrasle u 20 časa. I sve će to moći na vašem sajtu narednih dana da isprate svi. Ono što je takođe zanimljivo jeste da ste napravili saradnju sa astronomskim društvom Planetarium. O čemu se tu radi? Pa jeste, tokom leta mi nismo sedeli. Možda se radilo drugačije jer je leto, pa nismo imali pozorišne predstave, koncerte zato što je zatvoreni prostor. Prosto smo se preselili negde napolju, a mi smo se trudili da osmislimo taj program za septembar i za narednu sezonu, tako da nam gostuje Astronomsko društvo Planetarium. Biće to kratko putovanje kroz sazvežđe i Sunčev sistem. Izložba je namenjena i deci i roditeljima, svi koji žele da dođu, mogu da se prijave zato što su to organizovano je vođenje kroz izložbu i kroz mobilni planetarijum, gde će, nadam se, posebno deci biti interesantno da nešto više saznaju o našim planetama i sunčevom sistemu. Naravno, to sve rade stručne osobe, tako da verujem da će da im prilagode svoje predavanje. I niste zanemarili ni osnovce. Idete u susret jednoj značajnoj tribini i to u osnovnoj školi Banović Strahinja? Ne, ja moram stvarno da se pohvalim da kao ustanova kulture imamo jako lepu saradnju sa svima, naravno sa lokalnom samoupravom, a i sa obrazovnim ustanovom, predškolskom ustanovom i srednjim i osnovnim školama na Čukarici. Osnovna škola Banović Strahinja koja se nalazi tu na doma kulturnog centra organizuje u kulturnom centru Čukarica predavanje na temu prezaštićenosti dece u savremenom roditeljstvu. Tako da verujem da će roditeljima to biti interesantno da čuju gde su možda, nisu ni svesni, gde su pogrešili u svom vaspitanju, želeći naravno svom detetu najbolje, ali prosto verovatno dese se neki propusti, pa eto imaju priliku
na tom predavanju da čuju nešto više kako i na koji način raditi sa decom. Da li ih treba zaštititi ili ih treba jednostavno pustiti i samo ih pratiti sa strane i biti možda vetar u leđa u njihovom odrastanju. Dobit će sasvim sigurno roditelji značajne informacije na tom predavanju. Vama hvala, gospođo Petrović, što ste danas bili naš gost. Odnosno naše gošće, pokazali da ste zaista pokrili sve generacije i sve kulturne sadržaje. Od muzike, predstava, filmova, svega u vašem programu ima. Sa srećom, držimo palčeve i želimo uspešnu sezonu. Hvala vam što ste mene ugostili, a samim tim i ustanovu kulture koju predstavljam. Samo bih još jednom pozvala vaše gledalce da prosto odu na naš sajt, na naš Instagram, Facebook, da vide šta je to što mi nudimo. Pripremamo stvarno još dosta sadržaja. Ovo je bio samo septembar. Hvala vam, uvek ste dobrodošli. Hvala vama.